Dobro jutro želim svima. Danas ćemo da odradimo jednu pripremu novog sača za njegovu upotrebu. Vidjet ćemo isto i kvalitet sača, da li je isti kvalitet ovog sača i ovog prethodnog koji sam kupio. Naime, kupio sam ovaj mali prošle godine u Srbiji na Zlatiboru i doneo ga u Belgiju i kupio sam i ovaj veliki sač takođe na Zlatiboru i doneo sam ga u Belgiju. Ovaj ćemo pripremiti, znači korak po korak da vam pokažem kako treba sač da se pripremi za njegovu upotrebu. Zanimljivo je da sam ovaj sač sa ovim metalnim postoljem koji je mnogo veći od ovog malog platio 55 € zajedno sa ovim postoljem. Znači sač i poklopac. A ovaj mali sač bez ikakvih dodataka sam platio mnogo više nego ovaj. Razlikuju se od gore, na primjer ovaj ima utisnut dlan, ovaj nema, Zlakusa piše na jednom i drugom i firma koja proizvodi i ovaj. S tim da na ovom saču ima nekih dodatnih oznaka ovde na posudi, dole na ovom nema ništa. Tako da ćemo sve snimiti, uporediti i onda vi ocenite sami, pogotovo ko živi tamo na Zlatibor, Zlakusa i na Zlatiboru, Užice, vi znate bolje nego ja. Pokazat ću vam sve detalje pa sami u komentarima ocenite da li sam prošao dobro ili sam samo kupio neki fake, što bi rekli lažni sač, ili sam možda kupio i bolji sač nego ovaj. Ocenite sami. Uglavnom, žena sa kojom sam razgovarao je bila baš prijatna, rekla je da njen suprug i sin prave ove sačeve i nalaze se bukvalno između Užica i Zlakuse na tom putu, na tom potezu smo kupili ovaj sač, a ovaj sač prošle godine što sam kupio sam nedaleko odatle, možda neki kilometar ili dva sa iste strane puta. Tako da idemo da pripremimo sač. Ostanite sa mnom. Ništa, za početak ja bih krenuo od ovog novog sača gde piše ovde Grnčarija Zlakusa, proizvodi iz starog zanata, piše ovde Grnčarija Milić Zlakusa. Ova deklaracija garantuje da je posude izradio član udruženja Zlakusa Grnčarija iz Zlakuse. Sa druge strane je kod deklaracija, piše da je materijal glina, kalcit 50-50%, rok upotrebe neograničen, proizvođač Novica Nikitović, Grnčarija Milić Zlakusa. Mene odmah privuklo da ovaj sač nema utisnut dlan na njemu, pošto sam nešto ranije gledao da mora biti Zlakusin sač sa tim utisnutim dlanom. Da li su nešto promenili, nisu, ne znam. Mislim, ovdje ima utisnuto, evo, vidi se ovdje Zlakusa. Nije veliki, možemo malo da zoomiramo ovaj pečat. Evo, piše ovdje je kao slovo Z, Zlakusa i vjerojatno je slovo M označava Milić. Još je ovdje cena sa strane, na njemu nema šta, evo cena je ovdje 6500. Sad što je zanimljivo na posudi, sa strane na posudi ovog sača, na ovoj posudi nema nigde ništa. Znači sad uzmem da okrenem celu posudu, nema nigde na njoj, znači stavit ćemo je ovdje ispred ovako lakše i pomerit ćemo kameru ovako nekako, udalit ćemo. Što je zanimljivo, na ovoj posudi nema nigde oznake ili pečata od Zlakuse, dok na onom drugom manjem saču ima. Sad, da li je to treba da bude tu ili ne treba, to vi koji se razumete, pišite mi u komentarima i meni oni deluju identični oba. Sad, da li treba da se vidi sač iznutra, da li ovdje ima neko malo oštećenje, da li je to problem ili nije problem, ne znam. Kažem, ne razumem se, volim da kuvam u njima. Sad ćemo snimiti drugi sač. Sad ovaj drugi sač, malo ću da zoomiram. Evo, kao što vidite, njemu piše ovdje na poklopcu Zlakusa i ima utisnut ovaj dlan, što bi rekli. Također ima gore ovdje na poklopcu je slovo, ja mislim G, Grnčarija i slovo T, T. To je vjerojatno porodica koja ga pravi. Sad ovdje što je zanimljivo na samom saču, evo ovdje sa strane ima utisnuto Grnčarija, slovo T vjerojatno predstavlja porodično, što bi rekli porodice prezime. Utisnuto je baš onako dobro Zlakusa i također ima ovdje utisnuti dlan. Da li sam kupio prvi sač, da li je ispravan ili nije, ili je ovaj novi nije ispravan ili su oba. Sada ništa, baš me ono zanima ako
neko ima zaista ko se razume u sačevi i u graničariju, a prati moj rad, voleo bi da čujem neki onako stručniji komentar od nekoga ko se razume ili ko je odatle sa Zlatibora iz tog dela Srbije, da mi objasni. Idemo da pripremimo ovaj sač. Sad ništa, skinut ću ovu deklaraciju, skinuo sam i cenu. I za jedan i za drugi sač su mi isti postupak rekli, znači da treba da se opere sa mlakom vodom, sodom bikarbonom, znači nemoj da koristite neku krpu koja je prana deterđentima i znači ne znam, uzmite jednu krpu i neki peškirić, nešto koji je opran samo u vodi i njega koristite stalno, tako su meni bar rekli, znači mlaka voda, sipa se unutra, sipa se soda bikarbona i opere se kompletno s polja iznutra sač i sada, pa ćemo da ga obložimo svinjskom mašću i zapečemo u rerni i kad se koristi sač, isto se na kraju pere samo ja ga isto napunim ga vrućom vodom i jednostavno sipam sodu bikarbonu, poklopim i pustim da to sve odradi i samo uzmem krpu i lako se skida iznutra sve. Ništa, idemo da pripremimo sač. To znači uzmete neku pamučnu krpu i ništa, ja sipam sodu bikarbonu unutra, tako su mi rekli ljudi, mlaku vodu ili vruću, možete malo sačekati pa posle isprati sač. I opraćemo i sač i poklopac sa vodom ovako i sodom bikarbonom. Ništa, potopim samo unutra ovu krpu i opraćemo ceo sač sa strane, iznutra dno sača, da ga pripremimo za rernu. Skinemo tu prašinu sa njega od obrade. Što je veliki sač, ne mogu da stavim ovaj sač, ne može da stane ovde u sudoperu, tako da opraću ga ovde. I što se tiče poklopca, uradit ćemo isto poklopac, mogu da stavim ovde unutra, sad ću da im samo da se vidi. Malo da ovako, pardon, zadremo sam kameru i stalak. Poklopac ću staviti ovde i isto ću da ga pređem s polja i iznutra sa ovom toplom vodom i sodom bikarbonom. Znači, poklopac ću preći iz polja iznutra i onda ćemo da ga namastimo i ide u rernu da se, što bi rekli, zapeče. Ništa, ljudi, sad smo oprali, prosušio se malo, pošto ovo brzo se suši i zaista je sada toplo u Belgiji, temperatura je baš onako juče bilo 38 stepeni. Uzimam svinjsku mast i na masticu ceo sač, tako su mi rekli, da bi ga malo izgoreo, odgoreo ili kako već to kažu ljudi, naši ljudi. Znači, mažemo kompletnu posudu iznutra i poklopac takođe iznutra. Kažem vam, pišite mi u komentarima koji su sačevi najbolji, ja sam počeo da ih koristim prošle godine, znači ne razumem se što se tiče koji je dobar, koji nije, ali vi ste tu koji znate to bolje od mene, pa mi napišite ljudi u komentarima. Da li sam uzeo dobar sač, da li nisam, da li je ovaj prvi prethodni bolji ili lošiji, mada vidim po njima da ima razlike i u težini, a i u nekom, onaj onako više stari, onaj moj prvi sač je nekako gladak više materijal. A manji je i poklopac od tog sača, maltene je iste težine kao ovaj veliki poklopac. To mi je onako bilo interesantno kad sam uzeo u ruku jedan poklopac i drugi poklopac, da je onaj mali poklopac skoro iste težine kao i ovaj veliki. Znači, da li mora da ima neke zaštitne obeležja, znakove na njima i da li je obavezno da sač ima utisnut dlan na sebi. Ovaj ima i na ne ovaj, nego ovaj mali sač ima i na poklopcu
utisnut dlan i na samom saču sa strane. Dok ovaj sad koji pripremam nema. Ni na poklopcu, a pogotovo na ovom delu posude. Na njoj nema nikakva obeležja. Sad smo poklopac uzeli i ovdje ima malo evo oštećenje ovdje unutra isto. Ovaj mali nisam vidio nigde da ima oštećenje bilo kakvo. Znači, mastit ćemo ga dobro i da ga odgorimo, što bi rekli. Znači, stavljamo u hladnu rernu, da ne bi stavili hladan sač u vruću rernu, da ne bi došlo do pucanja od nagle promjene temperature. Rekli su mi stavi u hladnu i polako, postepeno ga zagrevaj. Stavit ćemo prvo na nekih 100 stepeni, kad dostigne temperaturu da se malo ugreje. Ja ću moju rernu da stavim na maksimum na 250 i pustit ću tako da se on dobro, što bi rekli, ugreje, da odgori u nekih pola sata, 40 minuta, vidjet ćemo kako će to da ide. Pokušavam i ovaj prsten ovdje da namaže malo, što će i to da legne sada na sač. Tako da to sve pređemo, evo ga, to je to. Sač smo prešli sa svinjskom mašću i idemo u rernu. Kao što sam rekao, evo rerna je ugašena, stavit ćemo je sada stavit ću je na nekih 100, čisto da se prvo sač malo ugreje, na 100 stepeni, da ona krene i nadam se da može da prođe ovaj sač ovdje. Boga mi jedva. Da budem iskren, žena mi je rekla za ovaj sač možda stane jedva ili ne u rernu. Evo, stao je knap. Znači, žena je bila u pravu, ljubazna žena, zaista starija žena, onako, može mi biti majka, što bi rekli, ono baš je lepo, onako pričala sa nama, rekla je kako da uradim sa sačem, sve da ga pripremim i zaista mi je rekla možda stane u rernu, ova mera zavisi kakva vam je rerna. Evo, stao je unutra, nama je to veoma bitno, pošto mi kuvamo i unutra i napolje, živimo u Belgiji. U Belgiji, na primjer, je dosta hladno i vreme je kišovito i nije uvek moguće napolju kuvati, tako da nam znači da može koristimo sač unutra. Evo, ovaj mali sač što imamo može da uđe opušteno u rernu, a evo i ovaj veliki bez problema. Ništa. Stavili smo na 100 stepeni. Pozdravljam ovom prilikom ženu ako prati ovaj video, pošto dali smo joj ime našeg kanala. Ništa, ispoštovat ćemo proceduru. 100 stepeni kad se ugreje, pustit ćemo malo se ugreje sač, podići ćemo temperaturu na 250 i ostaviti jedno 30 minuta. I onda je sač spreman za upotrebu. Vidimo se kasnije. Ništa, sa 100 stepeni ja podižem sad ovaj sač na 250. Šta je, nastavit ćemo, nek stoji pola sata. I to je to, sač je onda spreman za upotrebu. Evo nas, odaljio se malo kameru da ne moram da snimam sad ovdje rernu i onda da vraćam vamo. Skinuo sam ovaj mali sač, pošto ovaj je vruć, posle nekih 45 minuta u rerni na 250 stepeni. Odgoreli smo ga, što bi rekli, i ajde da... Nije uopšte lako ga izvaditi iz ove rerne, da budem iskren. Ništa, odgoreli smo sač i on izgleda ovako, znači ovdje ima malo još na dnu, verovatno kako se spuštala ova svinjska mast ili loj s čime radite. Ja ću ovo ostaviti samo da se osuši, otvoreno ovako i da se ohladi. I više nemam šta, oprao sam ga sodom bikarbonom, mlakom vodom, premazao ga mašću, odgoreo ga i ostavit ću ga ovako da se ohladi i znači kad budem pripremao sljedeći vikend ću verovatno praviti nešto u njemu, dolaze nam neki prijatelji iz Antwerpena, Belgijanci. Ako bude vreme dozvolilo, moj plan je da ih izneradim, da napravim neka 2 sača, sad neću ni da pričam pošto oni prate
moj kanal, a imaju opet u familiji nekoga koji iz Srbije pa možda im prevede. Tako da imam u planu i u ovom saču i ovom da pravim nešto tradicionalno naše, sledeći vikend ih iznenadim kad dođu i to će vjerojatno biti na polju, pošto ja imam prostor za sač i tako da planiram da napravim eto neka 2 sača i možda pre toga da bude kada dođu i neka naša ragu čorba i da bude ono prava tradicionalna srpska kuhinja za Belgijance, da osede pravu tradiciju, pogotovo u ovakvim glinenim sačevima. Zlaku se ja, znači zaista kupio sam ovaj sač prošle godine prvi put i moja supruga ove godine, mi ne ladimo onaj mali sač, znači da li unutra, da li napolju, znači ne ladimo ga zaista. I na Zlatiboru smo ove godine vraćali se iz Crne Gore i rekla mi je stani da kupimo sač. Ja kažem kako da stanem, znači ja i ti, dvoje dece, Lara sedi napred sa mnom, Dragan nazad u onom sedištu, neće u sedištu, on plače, ona ga drži u rukama ceo put. I stali smo kod te žene, zaista jedna fina žena, ja je pozdravljam opet ovom prilikom još jednom, ako prati naš video i naš rad, simpatična, onako baš nam je pomogla, kao pa gde ćete da stavite sač, kaže nema, otvori gepek, ja otvorim ono, sve ispada iz gepeka napolje. Kaže nema mesta, pa nema, rekao daj vamo na zadnje sedište u Draganovu, ovu sedište, pa kaže ne može bre, zaustavit će vas policija, napisat će vam kaznu, dokle idete? Pa rekao idemo do Kule, treba još 300 km da vozim auto. Žena onako sva u čudu, rekao, nema veze, dajte vi sač, mi u Draganovo sedište, sač, pošto on neće u sedište, znači, ja sam ga vozio iz Srbije do Belgije, nije hteo u sedište da sedi. Nataša ga držala ceo put i stavila pojas preko njega i nje jednostavno nije hteo i ona nije htela avionom da se vraća, tako da smo se vratili autom. Kažem vam, znači, meni je ta žena onako posavetovala mi isto kako da uradim sa sačem i za ovaj sač su mi rekli neki prijatelji koji imam na Zlatiboru isto, otprilike princip je isti. Moja supruga je oduševljena sa sačem, znači jela su fantastična, u njemu sve možete da kuvate, znači samo ako vam vreme dozvoljava, ako vam vreme ne dozvoljava, uvek imate opciju rernu i da spremite nešto lepo i ukusno u kući. Tako da to je sve od mene, vidimo se u nekom sledećem videu i sledeći vikend pripremamo za moje prijatelje iz Antwerpena, Mark i Aurora nam dolaze. Tako da ćemo spremati za njih i možda još neko bude, vidjet ćemo, nije sve sigurno ko će se uklopiti vremenski. Sledeći vikend je kobasicijada ovde u selu gde ja živim, kao što je u Turiji kobasicijada tamo tradicija, ovde ima neka kobasicijada, njihova tradicija, to je daleko od naše, znači kobasicijade, ovde njihova kobasicijada u selu je isto 50 godina tradicije, ali tu je samo da dođu svi da se napiju i, ne znam, slušaju muziku, a kobasica i kvalitet jela koja prezentuju im je na onako baš nekom donjem nivou. Znači, meni se ne sviđa, to nisu ni kobasice, to su, ne znam, ako budem uspio da snimit ću vam i tamo jedan mali deo tog videa, tako da snimit ću u Turiji pa ću im pokazati taj video ovde i reću vam, ovo se zove kobasicijada, ovo što vi pravite je, ne znam, neka tralalijada. Vidimo se drugari, hvala vam još jednom što nas pratite i ocenite ova 2 sača po svim stvarima koje sam vam pokazao i detaljima. Da li su oba originali ili jedan jeste, drugi nije i šta mora biti na svakom saču što garantuje njegov kvalitet i poreklo odakle dolazi. Tako da to je to za sada. Vidimo se. Hvala vam. Ćao.